U Paraćinu je prema podacima Agencije za restituciju, a po zakonu o vraćanju oduzete imovine i obeštećenju, vraćeno 5 objekata, među kojima 1 poslovni prostor i 4 zgrade. Sa druge strane, samo prema podacima Lige za zaštitu privatne svojine i ljudskih prava, podneto je najmanje 120 zahteva. Liga ima samo okvirne podatke o tome koji je broj. Gradi se o našim članovima, članova iz Paraćina ima negde oko 120, a otprilike toliko imamo saznanja da je podneto zahteva, ali jedan veliki broj građana Paraćina sad živi u inostranstvu, odnosno u drugim opštinama, pre svega u Beogradu, tako da su neki naši članovi koji su, recimo članovi Lige u Beogradu, isto potražuju imovinu u Paraćinu ili su u nekim drugim gradovima, tako da ih ima dosta. Zakon o vraćanju oduzete imovine i obeštećenju donet je još 2011. godine. Do 2014. vršen je prijem zahteva. Iako su svi rokovi prošli, do danas mnogi zahtevi nisu ni razmotreni. Ta činjenica Srbiju svrstava u gotovo jedinu državu u regionu koja do sada nije rešila problem oduzete imovine. Nisam stekao utisak, niti mi kao Liga smo stekli utisak da je to došlo do ubrzanja i do tog saznanja da je neophodno što pre rešiti to pitanje. Ja moram da se osvrnem na to da smo mi imali u okruženju vrlo dobre pozitivne primere kako su to države rešile. Recimo da je Slovenija 1991. donela zakon o vraćanju imovine. Znači ona je onog momenta kada se rasturila Jugoslavija krenula sa ustrojavanjem jedne demokratske države i donela je blagovremeno taj zakon. Mi smo zakon doneli 20 godina kasnije. Iako su mnogo udruženja upozoravala na to, veliki deo oduzete imovine bio je i predmet loših privatizacija koje su se događale u Srbiji. Zato je u mnogim slučajevima skoro nemoguće vratiti vlasnicima ono što im je oduzeto. Maksimalno je se loše postupalo sa imovinom koja je predmet vraćanja. Upravo smo na ovom terenu koji je dokaz za jedno loše postupanje, za loš zakon i za loš trenutak kada je zakon donet. Mi možda sada ne možemo da krenemo da idemo nazad, ali možemo da pre svega usaglasimo neka zakonska rešenja i da recimo ne pravimo više razliku između pred ustavom i pravom pred zakonom, između građana i verskih zajednica. Mi smo tražili da građani budu izjednačeni sa pravima na vraćanje imovine kao verske zajednice. Međutim, očigledno je da su verske zajednice bile jače i da su one mogle da dobiju jedan kvalitetniji zakon. To ne znači da treba njima smanjiti, to znači da je logično da taj nivo prava koji je postignut u našoj državi, da mora da se odnosi na sve građane, pre svega, ove države. I procenat rešenih slučajeva nije isti u svim regionalnim agencijama koje postoje u Beogradu, Novom Sadu, Nišu i Kragujevcu. Iz Agencije za restituciju stigla je najava da će povraćaj imovine u naturi biti okončan do kraja godine i da će tada biti započet proces obeštećenja. Za sve one kojima imovina ne može biti vraćena u naturalnom obliku, država je opredelila 2 milijarde dinara, što je oko 17 miliona evra. Generalno je procenat rešenih predmeta izuzetno slab. To što vi imate direktora agencije koja je dao takvu izjavu, on daje već 2-3 godine unazad, to ja odgovorno tvrdim da je nemoguće, osim ako vi ishitreno nećete da podvučete crtu i da kažete mi smo rešili sve što jesmo, jer što je sve što smo imali zahteve, jer ja znam da ima dosta zahteva gde recimo što nije krenuto postupanje po tim podnetim zahtevima, znači kako onda možete to da rešite? Ne možete vi da kažete mi ćemo to sve da krenemo da platimo deonicama, pogotovo što je procenat za plaćanje deonicama će biti izuzetno mali, pa praktično marginalni. Ljudi moraju da znaju da ono što vi čujete iz agencije da će to biti maksimum 500.000 evra, to je u stvari jedna priča za masu. To je pokušaj da se jednostavno, otvoreno moram da kažem, slaže narod, jer to nije tačno. Da bi vi došli do toga da recimo imate toliko veliku imovinu da bi ušli u tih 500.000 evra, to su samo par ljudi koji imaju toliko imovinu u suštini. Procenat će biti u odnosu na oduzetu imovinu po našim pretpostavkama, negde oko 5% u odnosu na ono što vam je oduzeto.
Direktor Agencije za restituciju Strahinja Sekulić nedavno je za Kurir izjavio da očekuje da proces povraćaja imovine oduzete posle Drugog svetskog rata bude okončan za 7 godina. On je dodao da u narednih godinu dana očekuje okončanje svih postupaka vraćanja svojine u naturi, što se odnosi na poslovne objekte, zgrade i građevinsko zemljište, dok će vraćanje poljoprivrednog zemljišta trajati još 5 godina. U periodu od 5 godina biće doneta i sva rešenja o pravu na obeštećenje, nakon čega će još 2 godine biti potrebno za postupanje kod odluka drugostepenih organa i sudova.